Dnevno prelazim negde oko 25 km, pošto živim u Borči, onda je 12,5 do grada i 12,5 nazad do Borče. Vreme nije problem, uvek možeš da se obučeš bolje, da obučeš kabanicu, da obučeš windstopere. Prosto, hladno je samo u januaru, februaru, ovo sve ostalo, to se jednostavno čovjek navikne i pošto se osjećaš bolje, lakše ti je da ideš biciklom. Nije to toliki problem kao što se zapravo predstavlja. Bicikliranje je za mene i način života, i način kretanja, i način da promenimo grad tako da grad postane bolji, da grad postane grad za ljude, ne grad za automobile, da se rešimo buke, da drugčije rasporedimo mesto na ulicama, znači da se parking mesta iskoriste tako da budu zelene površine, da nemamo to isijavanje toplote, da imamo prosto čistiji vazduh. Znači, to nije samo puka vožnja bicikla, nije samo puka rekreacije, nego sredstvo da grad postane bolje mesto za život. Kada voziš bajs, srećniji si, kada voziš bajs, imaš manju kilažu, ne moraš da ideš da vežbaš, vidiš više, upoznaš ljude, potpuno je drugačije iskustvo. Jednostavno osjećaš se bolje, lakše ti je da parkiraš, ne moraš da juriš parking mesto po centru grada. Milion je razloga i na kraju, najbitnije, zdraviji si.